Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video, ja sam Anđa i danas pravimo stalk za minđuše povodom 150 subscribera, pa da počnemo! Treba će vam ram, bela boja, četkica, mrežica za prozor i naravno lepak. Prvo ćemo uzeti belu boju i prefarbat ćemo ram. U zavisnosti od kvaliteta boje, postupak ponavljajte dok ceo ram ne bude ujednačen i potpuno beo. Uzimamo mrežicu i sečemo je na veličinu malo veću od unutrašnjih dimenzija rama. Na kraju uzimamo isečenu mrežicu i lepimo je pažljivo na poleđinu rama, vodeći računa o tome da je maksimalno zategnuta. To je to! Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, šerujte i pretplatite se za još, a mi se vidimo u nekom sljedećem. Ćao!